ne MC Alex, nego Dragojevićka. Tiše, Alex, dobroveče. Dobroveče, Milane. Znam da te boli stomak, ali ajde. Da. Da čujemo tvoje mišljenje o tvom drugu Zoli. Pa ovako, malo generalno... Malo pet je rekao, bolje da ja i ti ne ulazim u konflikt. Da, pa rekao je malo prije učutala... da sam... Rekao je i da sam kurva, malo prije. Ne direktno, ali indirektno. Jeste rekao. Nikad u životu. Šta rekao Marko? Kako rekao? Ne bi se ja odrekao majke ni zbog žene, ni zbog kurve. Tako da dobro, mogu biti ne, i kurva. Šta god poželite, ja ću biti. Ja sam rekao da je, sam malo, da je u pitanju kurva, da je u pitanju prostitutka, da je u pitanju ne, žena. Ne, rekao si ni žene, ne, ni zbog kurva. Odmah smo se odli do mundjala. Da, da u pitanju... Da, nije se Dijana odrekao sada nije, trenutno. Pa dobro. Nije, da, pa dobro. Ali znam da nikad Aleksandru. U životu ja nisam rekao za Aleksandru ni da je kurva, ni da je prostitutka. A nije se zbog žene odrekao, ostala je samo kurva. Zato zbog te komentara. Generalno zbog svega. Da, sam nije problem. Imaju pravo, ja znam vrlo dobro. Da, to je djelovalo nikad, vrlo čudno. Možda je djelovalo, ali nikad u životu nisam rekao za Aleksandru. Ni da je kurva, ni da je prostitutka, ni bilo šta loše o njoj. Čak naprotiv, znam koliko ja znam, nema veze s tim, zato što imamo neke zajedničke prijatelje. Okej, okay. Sve ja u svemu. Ova... A rekao sam da je... Da nema potrebe da se ona i ja svađamo zato što kako nema potrebe, mislim, da nema potrebe. Mislim, okej. Okay. Generalno... Ako hoćeš, može. Znaš kako, Milane? Ja meni sam su uvijek raspoložen. I Irma, hoće, i Zola, dobiće, totalno hoće, dva nezanimljiva lika ovde. Ne znam prosto šta bih rekla o njima. Ove, kada sam gledala, evo krenuću od Irme. Kada sam gledala reality, stvarno, ove, bilo ja mi je žao Irme. Stala sam okru kužu i zapitala sam zašto ovu ženu svi napadaju? Šta je ovo? Šta radi ona, kome loše? Jer to stvarno tako deluje kada gledaš od spolja. U suštini, evo kako sam ovde evo, ova dva i po meseca, vidim da ona i tekako pecka. Ne dopada mi se kod nje to što napada Dejana i krivi ga za sve. I kada je u pravu i kada nije u pravu, on je uvek kriv. Malo i to pre je rekla ružno. Direktno da je Dejan s tobom da samo Dejan radi sam, seksa, da. Samo te j, da. A da i dalje voli Dalilu. Dobro, pa dobro, to je ove njeno mišljenje. To je njeno mišljenje, ali ja i te kako znam... Da je preboli, jel? Dobro, eto, neka bude. Ja sam znači uteha. Dobro, eto, drago mi je da sam nekom pomogla da preboli nekako. Onda laže da voli šta. Ovej, da tako volio. Da ti imaš pravo da misliš što god poželiš, ja i te kako znam šta Dejan osjeća, znači ti nešto kako reći. Se on ponaša tako duboko prema meni. Odnos na koji način je zapravo povezan Dejan sa Dalilom bio. Dobro. To nije način samo da neko voli ženu kao ženu. Takav način na koji on nju volio i doživljavao, nije tek tako lako da prođe. Ja sam neko ko je ozbiljan psiholog, neko ko je ozbiljno manipulacije prepoznaje, neko ko je, vidi, ja mogu svakom da uradim što želim u životu. Mogu da me volite, mogu da me mrzite, ali to bi bilo lažno da me volite, zato što ja o vama nemam lijepo mišljenje. I što lijepo imate, ja kažem. Ja mislim ja da ti bar imaš o meni lijepo ono što imam lijepo, ja kažem, to sam tebi rekla. Vidiš kako si krenula, nisi sačekala ali da završi. Ali da, zato što sam ušla u vezu s tobom. Razlika između mene i vas. Kad krenete meni nešto da govorite, ja znam vašu namjeru. I znam da je loša. Zbog toga ja presjećam i kapiram vašu manipulaciju, jer moj mozak brzo radi. Sada ti nisi znala što ću ja da izgovorim, već si krenula u napad. Ja tebe ti imaš neke lijepe osobine, zbog ja toga sam mi bila draga. Ja tebe ti nisam napala, okrenula... pa ja tebe neću ni poslati u izolaciju. Protiv mene. Da, ajde. I tvoje nijedno, sve što sam ti rekla, rekla sam ti s dobrim razlogom, s dobrom namjerom, nikad prema tebi džubre nisam bila, nisam ovako. Ti bi mene poslala u izolaciju, da ti nije bila ova malo prije situacija sa Zolom. Ljudi, nemojte da me zajebavate. Ja vrlo dobro ne, znam šta vi ovdje mislite. Rekla je odmah za stolom da te ne. Možda zbog nekih drugih stvari, ali... Možda i tebi dođe nekad iz guzice u glavu, ali o tom potom. Ispada, znaš, na konto tvojih neki stvari da i ti imaš taj neki moment. Ali ja izbjegavam tebe tako da komentarišem zbog toga što si mi simpatična. I zato što znam da si povrh svega dobar čovjek. Mnogo si bolji čovjek nego ovi ovdje ljudi. Ali o tom potom. Dobro. Nastavi, Aleks. Tako da, eto, to sam primetila. Ti si onda je zbog interesa nešto... u toj priči. Vjeruj mi, tako da. Ispada. Ako ti ja krenem toliko direktno da komentarišem kaži, i jako, kako umijem i zna, pa ti si prvi rekao za Janjuša. Vi ste oboje u vezi zbog zazla interesa isti. Kakvih interesa? Isti, zajednički ja interesa za bilo šta čovječe Boži.
Pokušavam da, nekad se suzdržavam radi tebe. Ja sam mislila neki dan, Milane, ja, s kim sam se, Mićo, vidiš, ti si sad rekao da je tvoja nominacija bila laža i mnogo mi je drago. Onaj ko me jebo, vidi, nemoj ti da se brineš, Mićo, upravo mi je drago da kažete svoje pravo mišljenje. Ne znam gde ću kad izađe polovno, gotovo je. Drago mi je, tako da što se tiče Aleksandre... Ja sam čuto, ma sam jako... Moran je prikriti djevojka koja jebo zajedno tata i sin. Fader je san jebalo ovo što prođe. Tata sin nije dao posao na polje. Na narode, ovo je jebo zajedno tata i sin. Firma, tata i sin te jebali. Jebo ti pas patru pičke što ne smrdimo. Hajde što sedi tamo, jebem ti. Dobro, Miće, ja sam perverza, ali nisam toliko. Nju su jebali tata i sin. Jebal te, fader je son. Ja stvarno jesam perverza, ali jebo san, jebo te san, san te jebo prije fadera. Jebo zifetu na pijaci u kalesi. Jebo te tate i sin te jebali. Ajde, molim. Sjedi dole, jebali, nju jebali tate i sin, od rode govori. Jebali je tate i sin zajedno. Na pijaci. Ko će zajebavati, jebali. Daj, molim vas. Molim vas. Ma ne, nego upravo mi je drago da je rekao svoje pravo mišljenje. Šta ti boli čura, ti nešto rekla? Šta ti boli kura? Možda ti nešto rekla? Šta ti boli kura? Šta ti boli kura? Može Aleksandra za diskriminaciju. Tako da. Samo da završila. Ajde, što je meni dobro? Nisam ja tebe. Ićo. Možeš. Ali interes radi čuda. Zajednički. Dobro, neka bude da sam ja sa Dejanom. Radi tog interesa. Zašto će mi dati jedno milionče kad izađemo odavde? Da jadnuši. Ide na rođendan. Ja mi je Dejan manipulacije kako radi, tako je radio sa Dalilom, čovječe, kad je bio u braku dobar s Vladinom Uletićem, ne bi ti sunce u pičku. Koga folirate, pod jedan, pod dva. Slušaj, to ti puno govori. Pod dva. Zašto ti ne bi odšao? On ide, što te samo potvrdila ti ovo što ja sada izgovaram. Onda ispadne, ne razumiješ? Šta sam potvrdila? Bože, čemu, Aleks? Ja ništa nju ne čujem. Tvoj postupak je meni potvrdio. Kakav postupak? Mislila sam da ne idete zajedno na Janjušev rođendan. Međutim, kad sam vidjela da... Da, eto, ako vama znači, zaljubljena sam u Janjuša, volim Janjuša, zbog interesa sam sa Dejanom, čekam kad izađem odavde da bi pokloni jednu kuću, jedan Maybach i tako dalje. To me čini srećnom. I da, kurva sam, još nešto, jel ima još nešto? Kad su te nazivali kurvom, ovakvom, onakvom, ja sam te branila. Kogod je za tebe rekao da si kurva, ja sam te branila. Ja sam uvijek branila žene koje su tako nazivali ovdje. To su to ti rekao mensur maltene, neki dan, isto sam te branila. Tako nemoj, molim. Mićo, nisam toliko perverzna, vjeruj mi da me je jebao, rekao bi. Što seks predstavljam, ne znam problem. Otac i sin zajedno. I onda ti mora prije, sjedi dole da te džed ne bi jebao. Sjedi dole. Mića, tebi ne bi dala da si zadnji na planeti, vjeruj. Znam ja da bi ti rado, na primjer, anus Pavlović opalio. I kao što bi mi opalio, ali jebi ga, Mićo. Oko stambenu kredicu se prenosi generacijama. Sidi se pička primatrenona. Čujem, baci pri nju jebu, sinica, to na pičem dole. Budi mirna, uši s tim ušima, samo što nisi poletio. Jebali te tata i sin. Tata usta, sinu, budu, pa mirne, ja idem, opa. Dva smjera, da. Klepač, klepač. Stavu, pa i samo sa, sa, sa. Leti, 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 bijeli golube. Iznad moga, odakle, Sarajeva. Ima zvana Čađava dvoćerka. Ma, ja sam sve sam Mićo. Sin, sin, samo ovo tamo. Ali ne jebe mi petu za kiseliku. Tako. Jebali te tata i žuzrka. Ne jebe mi petu. Budi miran. Budi miran, drtino. Budi miran. Ide da zove Munuka. Sad ću onda dođe. Ajde. Saša! Koli! Saša, dođi vamo! Saša! Ifeta! Ifeta! Dođi, Ifeta! Ifeta, hoće Mićo još turu kupusa. Hoće Mićo turu kupusa. Zvonite poni, čin, čin, čin. Jebali se tata i sin. Zvonite poni, čin, čin, čin. Jebali se tata i sin.
A Mija, plaćeš za Miju. Plaćeš za Miju, ja te čujem, dosta mi je brige ovim putarkama. Mićo, budi dobar. Alo, klepač. Jebaće tebe i tata i ti. Jebaće tebe. Mićo, može ti dam pičke do kraja realitija i proslavim te. Ali ja, jebe ga, ne imam kiseli kupus. Ne imam kiseli kupus. Ok, dobro je, ljudi. E, tako. Ok. Naravno. Da nastavi Aleksa nominaciju. Ajde, Mićo i Feta te zove, ajde, ajde. Izvoli. Eto, Irma, tvoje mišljenje da sam ja radi nekog interesa sa Dejanom, neka bude tako, imate pravo da mislite šta god poželite. Ili imaš ogromno srce, jebi ga kod Dejan. Pa i ona komentariše mene iz interesa, ne zato što... Ali, čekaj, stani. Ja tebe neću vidjeti, ja tebi ništa loše neću reći. Eto, meni je tebe žao. Ja sam te branila. Meni je žao kada tebe drugari ovdje vređaju. Čekaj, Irma, da završi bar nešto. Može, pa ne znam zašto. Ove, meni je žao kada tebe za drugari ovdje vređaju nakon tog fizičkog izgleda, kada ti kažu vidi kakva ti je kosa, vidi kako ti je ovo, vidi kako ti je ono, nemaš što da obučeš, nemaš ovo, nemaš ono. Mislim da je to jako ružno što rade prema tebi. U suštini ti si jako nesrećna i tužna i zato se tako ponaš. To je neki način da ti ispoljevaš tu neku svoju tugu i ja tebe kapiram, tako da ja tebi neću stajati na muku, neću se raspravljati sa tobom, ti imaš pravo da misliš o meni što god poželiš. Da, ja sam primetila sam da stvarno nemaš ti u suštini loše mišljenje prema meni. Juče kada sam sedela tamo u pušioni, kada sam se malo potresla zbog onih klipova i tako dalje, ti si meni itekako prišla i rekla jesi okej, hoćeš da te zagrlim, tako da ovo sad što radiš ne kapiram zašto to radiš, ali dobro. A ne, ja ga mu komentarišem što vidim. Okej, dobro. Vjerovatno ćeš mi i ti mrziti kada budem u budućnosti skoro komentarisala što vidim. Ja u sebi nemam mržnju i ne mogu da mrzim nikoga. Mogu da imam neku netrpeljivost, ali da mrzim nekoga, to ne mogu. To sam uvijek za tebe 100% sigurna da nemaš mržnju u sebi, jer zbog toga si mi i bila draga. Ja ću ju saditi mržnju. I ti si se slonila od mene, ali o tom potom. Ja kažem, uvijek ću da komentarišem ono što vidim. Bio neko ili ne bio. Mislim da nije prirodno da se ja družim sa Irmom zato što je Irma neko ko pljuje. Pa nije ni prirodno. Dečka, 5-6 meseci ode svaki dan i kada je u pravu i kada nije u pravu. Ja mislim da nije prirodno da ti ja ispijamo kafe, da delimo cigare i da provodimo vreme zajedno. Nije ni prirodno da ti dečka ide na Janjiše vrođen dan. Ali ti si jako dobro za reality. Nije ni prirodno da je sa tobom jer si bila i sa Janjišem i Filipom. Za sve se javljaš. Nije prirodno. Nekad umeš da pogodiš stavno. No, on ide i to ništa nije prirodno, tako da samo nemojte meni da moralite. Hvala lijepa. Ok, tako da ja sam rekla svoje mišljenje o Irmi, a što se tiče Zole, da. Čekajte ljudi, Lux. Pa ti i ti, ja samo povećam. Pa šta da kažemo Zoli, ja o njemu generalno nemam lepo mišljenje i on to i tekako zna. Prošle godine sam imala lepo mišljenje o tebi, ove godine nemam. Ma ne, nebitno to, to su neke budalaštine da se on izvezao i tako dalje, zarad realitija neke stvari radio. Nemam lepo mišljenje o njemu, mislim da je kvaran. Kako ne znaš ti to? Znaš ti te kako što ja mislim o tebi. Mislim da si kvaran, mislim da si koristoljubiv zaista i ne mislim da ti to ljudi bez veze kažu. Rekla sam ti da sam pročitala te neke prepiske gde je da li Boban, da li neki tvoj prijatelj, da li ti, tačno ne mogu da se setim, gde su tražili Miljani pare za tebe. Mislim da si bio isključivo zbog realitija i zarad koristi sa Miljanom. Mislim da sve radiš zarad nekog ličnog interesa i ovo sa Nevenom i ovo sa Irmom. I sad, Deniz, ništa nije prirodno kod tebe, sve je fejk, sve radiš nekako zarad realitija, zarad nečega, tako da nemam lepo mišljenje. Tebi imaš 28 godina, ne znaš jaja da ispržiš, što mi je katastrofa. Mislim da si lenj, mislim da udaraš jako nisko kada se raspravljaš sa nekim i jako je ružno to što mešaš porodice u rasprave, tako da... Nemam šta lepo da kažem o tebi. Prošle godine sam stvarno bila i okej sa tobom, izezali smo se i šalili smo se. Mislim da nisi pravi prijatelj, mislim da nisi pravi prijatelj Marku, mislim da si milion puta njega naložio ovde da on ispadne dečko budala, retard i mental, a da u suštini i nije takav. Ti si kriv za neke stvari, tako da malo pre si rekao da sam kurva, zato tebe šaljem u izolaciju, a Irmu ostavljam. Hvala. Nisam rekao da si kurva, što se tiče... Samo malo. Izvini. Čekaj, matora. Nisam rekao da skurva uopšte, to nikad ni sad. Što se tiče kuhinje i tih stvari što sam vodila, ja ne znam, izvinjavam se ako si ti mastermind za kuhinju, ali koliko znam ti nisi znala ni jedno jaje da ispuniš. Mislim da si nesposoban, da te ništa ne zanima. Naučit će ljudeja sve. Naučila je, Boga mi pravi, može da svalu sprema neku. Nisam znao da nemaš lijepo mišljenje o mene,
Ali, kako nisi znao, jel smo se ti ja raspravljali ovdje na garnituri kada sam ja tek ušla, kad sam ti rekla da mislim da si ružne stvari, da, mislim da si, ti si me rekla da mene Miljanu si izludeo, Miljanu si izludeo, koristio si je za sve i svašta, apsolutno je nikada nisi ni volao i ona je svesna toga i moje mišljenje da je ona psihički obolela zbog tebe. To je moje mišljenje. Okej, okay, važi. Okay, jer je bila svesna svega, a nije mogla se odupraviti. Važi, po mom mišljenju ne mogu ni da ustajem zato što si bila na slabom postotku večeras, po mom nekom mišljenju. Tako da ništa neću posebno da te odgovaram, samo ću da pozdravim Innsbruck. Grose pozdrav za Innsbruck. Okej. Okay. Bite nekste nomination. Evo, čuli ste i nominaciju od Alex.